Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Zdravo svima! Ja sam Anđela. Ja sam Mađa. I dobrodošli na naš novi video. I danas, kao što možete da primetite po našim facama, smo totalno prirodne i bez šminke. Natural beauty. Jasne, ali mnogo puta ste mogli primetiti da baš i ovako snimamo i druge videe. A zbog čega smo danas takve? Zato što ćemo danas imati samo 5 minuta da se našminkamo kompletno. I vidjet ćemo koja će od nas dve bolje da se našminka za challenge, koja će uspjeti pre izazove. Sad, šta je potrebno da se sve stavi? Da bi bilo skroz našminkano, znači puder, obrve, na oči moramo najmanje dve senke da stavimo, ne moramo eyeliner jer eyeliner u žurbi nikuda nikako. Pa ja ne znam da stavim. Pa meni zavisi od dana, nekad znam, nekad ne znam. Onda kontur, highlighter i usta. I to je mislim sve. To bi trebalo da bude sve. I to 5 minuta! Tako je, inače... Ja samo za maskaru mi trebam 5 minuta. Inače, moja kosa ovako zato što je mokra, malo kada sam se kupila i čistila lice, tako da sam, ne znam iz kog razloga, ali ne znam da li se vidi, zbog sve stala jako crvena. I ne znam zašto, u stvari znam zašto, koristila sam neku micelarnu vodu koja mi uopšte ne odgovara za skidanje šminke. I tako su mi izašle bubuljice da to uopšte nije normalno. Da, baš ti se pamljenica. Moja lica uglavnom nije ovako, ali okej. Šaj. A ja kao što vidite, moja lica se pročistila od, dobro, nije skroz, ali ljudi, ja sam pre neki dan gledala stare svoje slike iz telefona od početka prošle godine, znači početka prve godine. Moje lice je bilo katastrofa. Hvala Bogu, ovo sam se setila da odem do dermatologa. Ljudi, stvarno, ako imate problem sa bubuljicama, idite kod dermatologa, uvek vam prepišu dobru stvar i uvek vam pomogu. Meni je toliko pomoglo ovo da to nije normalno. Pa sad imam opet bubuljice jer morala da promijeni tretman. Pa dobro, i opet mi se skinu. Jeste, jeste. Tako da, možemo da krenemo? Moram da kažem da smo prvo htjela ovo da radimo za stolom, da nam bude lakše, ali smo odlučile da imamo samo ogledalce koje ćemo držati u ruci i šminkati se, a naša šminka je ovdje, Anđela, help me. Kaže mi prije ovdje. Help me, please. Evo, ovdje imamo svašto nešto. Vidjeli ste u svakom slučaju naš make-up collection i znate šta se gdje nalazi. Tako da, da, da ćemo da što stoji. Ja ne znam zašto je nađemo ogledalce ovako prljavo. Znate isto ovo brisala. Nisam brisala niš. Mislim, svi znate da nam ogledalce ovaj budu prljavo ovako tiskanje pitanja. Sad ću da ga brišem pa se vraćamo i krećemo. Ljudi, ja ću da zavrnem rukave i vežem kosu jer mi je tako puno lakše. Ja ne znam nikako ogledalce da držimo jer ću nekako noga. U jednoj ruci, Anđela. Bukvalno se šminkam u jednom ruku. Majko moje, šta mi je za lice? I sada ćemo da pokrenemo. Zašto mi je 2 sekunde? 3. Onda vidite više 5 minuta. Pa će da zvoni. Zašto se ne vidi? E? Čekaj. Nervira me što se ne vidi. 3, 4, sad. Može? Može. A malo priđeš da stavljaš, ja stavljam prvo primer. Ja stavljam primer zato što treba sam pentinu jer je moj lice jako suvo, ali nema veze. Ona mora da bi imate za realno sveti. Samo sveti malo svuda. Malo više oko nosa i da nisam radila, ali mi u svakom slučaju imamo naviku. Anđela, Bože grozno, šta tu radiš? Samo obratite malo pažnje na to kako se sada šminkamo, zato što... Moramo. Htjela sam da kažem da mi imamo naviku da se baš brzo sredimo i našminkamo. Obzirom da nekad moramo da snimamo puno videa. Zato što, kako se zove? Znate da idemo cijelo dan u školu pa nekad ne možemo da stignemo. I onda moramo više videa da snimimo. To ponekad. I onda... O Bože. Jao, ljudi moji,
tako. Mene ste... Ja ću ovdje samo 4 minuta nam neće staj. Kad ćemo da stignemo oči? Meni treba uvek 3 dana da šminkam oči. Ali mrzim kad mi puder izgleda užasno tako da... Malo mi treba vremeni. Meni, ja sam mnogo sporo šminkam zato. Jesi primetila da sam mnogo sporo šminkam? Ono, sporije, nego si zato što volim da mi uvijek šepe. Sad ne znam ni zašto koristim sve ovo, ali mi izgleda breže, tako da... Koje? Pa koristim Beauty Blender da... Evo, ovo što ti izgleda. Sad ću... Neću da stavim, normalno stavim... Anđela, gdje je ono za obrva? Gdje je ono za pročešljavanje obrva? Nije. Nije! Anđela! Pa niste, ali vraćaš na mjesto? Nađa! Ne vloga. Pa nisam ti aktiva. Pa ja se treba se vrati na mjesto. Neću koristimo iste stvari. Ne, ovo nije moja lok. Ljudi, masne su mi ruke od... Stalo mi je 3 minuta. Jednu sam stavila, jednu ovu sam stavila. Senku, sad još jednu. Pa moje obrve neće ličiti ni našto. I za njih mi treba 5 dana da ih nacrtam. Nema veze, nema veze. Jo, jo. Jo, ljudi moji. Joj, ja sam ne znam koju sam stavljala. Izvinjavam se što ovako otvaram i zatvaram ovo. Neću da stavljam ni gel za obrve, nego idemo odmah na oči. Neću uzmem drugu palicu, ne znam, već koristi jednu, a uzela je moju četkicu koja mi je jako potrebna. Tako da nije potrebna. Ajde, ovam gdje da nađem, evo druga četkica. Svi mi je bacali. Hvala ti. Ta četkica kao prvo mi je tvoja. Naša. Sve sad umazali, jer ovakvi da... Sada mislim da stignu u svijetu. Čujete, bad je ovako lajmo, što? Tako je. Ja sam jako stresirana i ne mogu da pričam po veri. Joj. A gledaj na stranu. Masak. Daj mi drugu tu. Sad mi treba ova četkica. Čekaj, čekaj, ja da uzmem boju. Za malo da... Uzmi tvoje ogledalo. Ja znaš da za malo da stavim... Isprljala si mi majicu skroz. Za malo da stavim maskaru na obrve. Evo druga boja. Koliko nam te? Ne! Minut i po. Ja nažal se da stignem. Ljudi moji. Druga boja. Oči mi ne liče ni na šta. Čekaj da znam ovo da malo bada izblendujem ove krajeve. Izvinjavam, sad ću ne vidite možda jer stavim ogledalo preko, ali gde je Anđela? Sad stavljam ovaj zostav. Gde nam je? Znači, ovaj... Mogu da otvorim fioku? Ovo je Rijana. A za otvorim fioku, please? Sjeta, ne mogu, nisam ti otkrila. Pa, molim te, masne mi ruke, Anđela. Pa sam mi se šminkam u štatke, Anđa. Pa ne mogu da otvorim fioku. Pa šta sam ti ja kriva, sad ti meni oduzela. Izvini, 5 sekundi ti je bilo potrebno ni toliko. Pa sad, otvorim 3 sekundi. Alu, ajde, ajde, ajde. Koliko nam to? Kako mi se ovo zaboravilo? Znači, uzela sam pogrešnu čekicu za ovo. Ostalo mi 15 sekundi. Koliko se ogrešila? Jo, majko. 5 sekundi. I nisam stavila maskaru. Stop. Stop. Haos smo napravili. Sve izvan svog maske nam je pali. Kako izgledam? To ti druga boja noći. Zatvorat ću. A da, stavila boje preko druge. Jednu preko druge. Da. Dobro, nekad gledam. Da vidimo, ko će prvi. Mogu je bar da sam samo maskaru? Ja mislim da... Ne. Ne. Naravno da ne. Ali neće da se brojka. Ali ne. Prvo moramo da se vidimo. Prvo ja. Ja moram se mogu spuditi. Puder imam, normalno da vidite moje bubuljice jer... Što se gdje sa Instagrama? Ovako. Oči. Što sam radila s obrvama? Znači... Ok, nisu mi počupane kako treba, to je odavno sam ih čupala. Jao, užas. Iskreno, izbliza užas, highlighter sam stavila.
obrve sam na pola nacrtala. Imam dve boje, imam maskaru. Najbolje sam stavila, ljudi, sjaj. A? Ne znam. Fuj, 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 koliko imam bolje satanina. Ovako mi bolje izdaleka gledate i onda ne vidite da sam lijepo našminkana. I ne, samo debel našminkana. Sve pinađa, mogu se odlišnji misli. Jo, znate što nisam stavila? Bronzer. Bronzer. Samo to mi fali. Sad ćete da vidite mene, mi da ja sam bolje našminkana od Anđele, sam išla na... Jes, spore kada je bil nije. A nešto... Što sporije sva, obe... A njima nam fali jedna stvar. Pa i tebi. Meni fali maskara. Sva maskara se duže stavlja. Isto je. Ovako, moj puder je okej, izgleda on može bolje. Može bliže. Može bolje da bude, obrve... Ova ne valja uopšte. Ova je okej. Oči. Oči su okej zapravo, malo sam trebala više da stavim gore ove boje, ali dobro, može i bolje da bude. Bronzer je mnogo taman. Nije toliko strašan, dobro. Nije toliko strašan, ali može bolje. Highlighter je okej, usta su okej. Šta još mi fali, šta sam još? Ej, to je to. Sam stavljala na usta. Isto, Rijana. Kako ti bi tako ko manje izgleda stavila? Pa, ne znam, ja sam puno stavila. U svakom slučaju, fale mi... Vidite kako je lijepo, obožavam ga. Fali mi maskara. Znači imamo, kupile smo ovo Rijana... Fenty Beauty. Njen sjaj. I moramo da ga preporučimo, da kažemo da toliko lijepo miriše i da je toliko dobar. I highlight. Traje dugo i uopšte se ne repi. Tako da svi koji želite, obavezno ga kupite. Mislim da to još nije izašlo kod Ustrebi. Moguće. U svakom slučaju ja moram također da kažem za njen puder. A Marija je kupila puder pa sam ja bila probala. On je fenomenalan, ima 40 njanse, tako da ćete sigurno naći svoju bili pretavni ili presvetli. Uvek ćete naći svoju boju. Puder je mat, što mi se mnogo sviđa. Tipa vidite moj puder, ja sad sijam malo sa ovim puderom, ali obično stavim ovo. Ovaj mat puder beli i preko. To nije mat puder, to je kako se zove ono. To je puder koji ti matira kožu, koji se stavlja preko, tako da to sam zaboravila da stavim, ovo sam zaboravila da stavim. Dobro, u sve o svemu, da se našminkate za 5 minuta, možda je moguće, ali da koristite... Da ne šminkate oči. Da ne šminkate oči, naravno, i da koristite možda samo puder, maskaru i sjaj za usta. Dobro. Zavisi kako ko je nađe, neko šminka obrve baš dugačko. Ja sam ih sad uništila bolje da ih nisam ne šminka jer ja ih nekada ne šminka. Vi u komentarima svakako napišite šta mislite koja sam bolje našminkala, koja je pobedila ovom challenge-u. A mi vas volimo puno i vidimo se. Bye vas! Ćao!